Dobro jutro, Srbijo. Dobro jutro, poštovani gledaoci. Počinje jutarnji program Happy televizije. Moje ime je Aleksandra Stanisavljević i zajedno sa kolegom Božidarom Gutićem i ovog jutra sa vama, Guto, do 11:40. Dobro jutro. Dobro jutro. Morali smo malo da uđemo u naš zatvoreni studio. Napolju je nevreme, kiša, malo je zahladnelo i prosto, ali i ovo nam je novi studio. I ovo je neviđeno nešto na našim prostorima. Počinjemo prva tema, naše prelistavanje štampe. Sa nama su Đorđe Todorov i Dobrosav Dević iz Centra za društvenu stabilnost. Dobro jutro i dobrodošli. Prva tema, koju ćemo prvo? Ne vidim da si otvorio... Omiljena tema koja trenutno opseda i Hrvatsku, ali i Srbiju. Ova opšta histerija, proustaška histerija uperena protiv Srbije, što nije ništa novo, ali... Sad samo povod imaju drugačiji. Tako je, kao što ste rekli, nije ništa novo. Već smo navikli da se to dešava i da je napravljena jedna antisrpska koalicija i u Zagrebu, i u Sarajevu, i u delu Podgorice političkom, i u Prištini. I da kada... Ona odavno postoji. Odavno postoji i da je najlakše da steknete jeftine političke poene jeste da napadnete predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i Srbije. Ovdje je konkretno povod zato što je Srbija se odlučila posle 27 godina da podigne optužnicu za ubistvo civila na Petrovačkoj cesti kada su izbeglice iz Oluje bombardovali njihovi piloti. To je bilo pre 28. augusta 1995. Tako i tu su deca poginula. Imamo zaista tužna, strašna svedočenja majke koje su u kesama svoju decu nosile. Ali znate što je tu najstrašnije? Evo, mi smo radili tu temu juče. Da u Srbiji i u regionu postoji i dalje ljudi srpske nacionalnosti, prosrpski orijentisani, koji umanjuju broj srpskih žrtava i koji kažu ne, nije to tako. Pa smo mi onda emitovali juče jedan snimak jednog dečaka koji je izgubio, nažalost, nogu u granatiranju, gde je jedan gospodin rekao da, ali to nije bilo na Petrovačkoj cesti. Ma nije bitno kada je bilo. Dete je izgubilo nogu. Izgubili su i živote mnogi, a to je strašno što to neko nasleđe. Ja bih se osvrnuo tu na politiku pre 2012. koja je bila jedna politika izvinjavanja, koja je bila jedna politika poricanja sopstvenih žrtava u ratu, koja je bila politika aboliranja onoga što je radila hrvatska strana. Znamo, etničko čišćenje najveće na prostoru evropskog kontinenta posle Drugog svjetskog rata. To se pripisuje Oluji i to je ono što je bio cilj hrvatskog vrha države. Znači, to je donesena odluka, bez obzira koje političkoj opciji pripadali u Hrvatskoj, oni su svi stali iza te odluke državne. Dakle, da Srba bude 3%, ono što je postoji onim stenogradskim zapisima Franje Tuđmana na Tvrđavi u Kninu, kada je rekao da ih udarimo tako da oni praktično nestanu. I Srbi su zaista, nažalost, praktično nestali, a to bombardovanje civilne kolone, odnosno zbega jednoga nejači srpske i svojih vekovnih domova, je jedan zločin bez presedana. Mi možemo i danas se osvrnuti na ovaj sukob u Ukrajini, gde vidimo da ipak i u tom ratu i u tom bestijalnom sukobu ipak postoje neki uzusi i neki, da kažemo, pravila rata kojeg se pridržavaju. U ovom slučaju ruska strana, koju smo videli da se često govori o tim humanitarnim koridorima. Šta znači humanitarni koridor? Kada se praktično na jednom reonu zaustavi sve ratna dejstva, preleti, pešadijska i ostala vrsta naoružanja se sklanjaju da bi mogli humanitarni koridori da prolaze, da li to bili u smislu hrane ili neke medicinske opreme ili u smislu civila. I čak smo vidjeli i u onome Azovstalju gdje nisu samo bili civili pa su Rusi dozvolili da se oni na neki način evakuišu. A ovo što je urađeno 1995. godine, gde su, videli smo, i poimence postoje, dakle, imena tih pilota koji su izvršili taj zločin, ali ono što je simptomatično da je ne samo Milanović, koji sada prikuplja desničarske glasove, jer pripada, naravno, toj nekoj... Pa i levičarske, mislim, oni su svi u istom koridoru kada je Srbija u pitanju. Tako je, svi su na istoj liniji, ali videli smo da je čak i Plenković, koji je... koga možemo smatrati jednim briselskom birokratom koji je, vidjeli smo kako ga Milanović naziva, udbašenko, ti neki, oni se časte zaista tim nekim besprizornim nadimcima, ali čak je i on stao iza i susreo se sa tom četvoricom pilota i dakle on im je stao iza njih i rekao je da ih naravno, da će ih Hrvatska država zaštititi, naravno. Zašto će ih zaštititi? Zato što je to bio njihov plan i program. Oni stoje iza toga. Dakle, bombardovati civilnu kolonu na koncu 20. veka je zaista zločin bez presedana i vidjeli smo da je naša država pokrenula tu temu, naravno da bismo zaštitili svoje interese u svakom slučaju. Trenutno je u proceduri proširenje optužnice, odnosno dopuna optužnice za odgovorne za ovaj evidentno ratni zločin. Ali ono što je skandalozno, što je Aleksandra napomenula, što se ovdje pojavljuju glasovi koji pokušavaju da na neki način umanje odgovornost tih pilota koji su napravili taj ratni zločin, tako što tvrde da pilot koji je tu bombardovao tu kolonu nije bio u stanju da identifikuje. Međutim, naš gost je bio... Kažu da je bilo oni iz njihove percepcije tvrde da je bilo pomešano. Su tu bili kao civili, a da se vojska povlačila. Mislim, to su najobičnije besmislice. Ili kao, da, to su kao poginule deca u toj koloni u kamionu, eto, to... Da, nisu se deca videla, pošto su bila u kamionu sa ciradom. Ono što je još onako... Ali samo da budemo do kraja jasni. Pilot koji je 26 godina leteo na MiG-u 21, MiG isti tip aviona koji je raketirao tu kolonu, tvrdi da sa 5 kilometara prema onoj vidljivosti, a videlo se kakva je vidljivost, može da uoči i najmanji cilj na zemlji. Ma da, sigurno je da su... Marku pneumatika, otprilike. Da, ne, to su samo... Mislim, ako ima, evo sad realno gledamo, ako ima saznanje da je izbeglička kolona koja ide, znači, iz zaraćenog područja i da su u njoj civili, mislim, koji normalan čovek sa iole morala u sebi bi to uradio? Ali vidite, kod njih poricanje. I taj jedan od pilota je dao intervju u kome je rekao o navodnom događaju na Petrovačkoj cesti. On kaže da je to navodni nekakav događaj. Da, sporan je, mislim. Da li se desio ili se nije desio? Da, kao sporan je. Svi video snimci i svi video zapisi nisu dovoljno relevantni. Jeste, da, prošlo je 27 godina, pa su oni zaboravili da li se to dogodilo ili se nije dogodilo. Jedino što ratni zločin ne zastareva. Tako je, i kao što je i kolega rekao, dakle, Oluja jeste najveći ratni zločin posle Drugog svjetskog rata. Dobro je što je naša država sada pokrenula jednu ovakvu inicijativu i ova optužnica je podignuta. Njima će biti suđeno, verovatno, u odsustvu. Vidimo kakve dolaze reakcije iz Hrvatske. Oni naprosto ne žele da se pomira sa nekim činjenicama, ne žele da zasnivamo naše buduće odnose i da idemo ka putu pomirenja, ali za pomirenje je potrebno i praštanje, ali pokajanje. To pokajanje sa njihove strane ne dolazi, već čak vidimo suprotno relativizaciju svih njihovih zločina i pokušavanje umanjenja, ali ono što je za nas važno jeste da mi isteramo ovo do kraja i dobro je što danas su na vlasti ljudi koji govore o srpskom stradanju. Dakle, nije kao što je bilo prethodnih godina kada smo na vlasti imali ljude koji su se ponašali potpuno snishodljivo i nisu pričali o stradanju. Mi treba da poštujemo sve žrtve i drugih naroda, ali opet moramo da učimo i našu decu o našem stradanju. I čuli smo kako iz Hrvatske dolaze i šta je izjavila i Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti, da Srbi treba da se odreknu jasenovačkog mita. Kakav mit? O čemu mi pričamo? Dakle, Jasenovac je najbolniji trenutak našeg naroda, stradalničko mesto. Evo, kolega Todorov i ja smo pre nekoliko dana baš posetili Jasenovac i bili smo u memorialnom centru i mislim da svaki Srbin treba da ode da poseti to stradalničko mesto. Dobro je, kažem, ponavljam, što naša država je pokrenula jednu ovakvu inicijativu i što danas smo konačno uzdignute glave, nazivamo stvari pravim imenom. Dakle, Jasenovac je najveći srpski grad pod zemljom i mi treba našu decu da učimo da još više u okviru obrazovnog programa se posveti pažnje Jasenovcu, da se posveti svim našim stradanjima. Konačno stvari nazivamo pravim imenom. Oluja se do 2012. godine nije obeležavala. NATO agresija se zvala kampanjom ili intervencijom. Nismo imali ulicu jasenovačkim žrtvama, nismo imali snimljen jedan igrani film o Jasenovcu, u našem stradanju. To su sve ozbiljni pomaci koji su se dogodili u prethodnom periodu. A pored ovoga što traže da se skandalozna uopšte konstatacija mit o Jasenovcu, najveći genocid koji je zadesio srpski narod, oni nazivaju mitom. Ali oni traže da Srbija promeni stav o Alojziju Stepinca, koga kandiduju za sveca. Čoveka koji je bio glavni vikar Nezavisne države Hrvatske, koji je bio na čelu te katoličke crkve unutar Hrvatske, da je bilo preko 1000 sveštenika koji su direktno učestvovali u zločinima nad Srbima. Njegovo kanonizovanje je sporno čak i za Vatikan. Dakle, da i oni nisu obručketo prihvatili tu inicijativu Hrvatske. Videli smo u Jasenovcu i kad kažemo Jasenovac, smatra se Jasenovac simbol jednog stradanja na prostoru cele Nezavisne države Hrvatske. Kad govorimo o njemu, ne možemo da se ne setimo i svih hercegovačkih jama u kojima su zatirani srpska sela, srpske porodice. Tako da svega toga se moramo setiti u kontekstu toga, ali videli smo isto tako protekle nedelje onu skandaloznu fotografiju iz Slavonskog Broda gde se jedno odeljenje srednjoškolsko, čini mi se, i to od strane njihove nastavnice, mislim istorije čak, je slikano. Dobro, ona je najupućenija, mislim, šta se desilo. Slikano i to je plasirano dalje putem medija. Dakle, deca se pozdravljaju nacističkim i ustaškim simbolima. To je rezultat svakako toga što vi u memorialnom kompleksu Jasenovce imate 3- ili 4 godišnje ekskurzije od strane hrvatskih, dakle pohode ih nekoliko hrvatskih odeljenja, i to tamo gde su ostali, onaj preostali broj Srba da živi. Dakle, njihova kultura sećanja daje takve rezultate i verovatno onda možemo čak i da smatramo da je to i cilj, da je to praktično jedan državni projekat. Ali mi ne smemo zaboraviti čak i njihova istoriografija, čak i njihova nezavisna tela kao takva su tvrdila, i tamo kada odete u tom muzeju Jasenovca vi ćete vidjeti broj od 83.000 civila, odnosno nejači, nedužnih Srba, Roma i Jevreja, dakle, koji su tamo pobijeni, koja je tek počela 80-ih, to je poimence utvrđeno 82.000 ljudi, a gde su oni koji nisu, kao što znamo, u Jasenovcu nije vođena evidencija onako kako su to radili nemački nacisti, nego je tu onako dosta vođeno i paušalno, čitave su porodice, čitava su sela tamo zatirana. U Donjoj Gradini to je bilo stratište, to ko je imao priliku, a trebao bi, što kaže kolega Dević, svaki Srbin da pohodi to mesto, to sveto mesto za nas Srbe, da ode tamo i da vidi te šume u okolini Donje Gradine gde je zemlja natopljena srpskom krvlju praktično, i to je nešto što je svakako nemoguće objasniti. Ali ono što treba naglasiti, komisija koja je istraživala zločine vezane za Jasenovac bila je isključivo hrvatskog profila, mislim, nacionalnosti. Tako, čak i ona takva je utvrdila veliki broj. Konstatovali da je bilo između 500 i 700.000 žrtava. A bila je sastavljena isključivo od Hrvata. Gideonografije isto te brojeve, ali čak i da ne bismo upali u tu zamku licitirajući brojevima, jer znamo jedan život kada nestane sa lica zemlje, ceo svet je nestao. Dakle, jedna osoba, ona nosi praktično ceo svet. Ali ti brojevi, i ne samo brojevi, nego i način na koji su bestijalno umoreni ti ljudi, ti nedužni civili, to, kažemo, nije zabeleženo čak ni u onim organizovanim nemačkim logorima, Auschwitz-Birkenau, Treblinka i ostali. Pa nacisti su se zgražavali nad tim zločinima koje su oni pravili. Jedini logor, dečiji logor. Tako je. I bitna je ta genocidna namera, a to je bilo da Srba više nema, da potpuno ne postoji više ni jedan Srbin na tadašnje teritorije, i Jevreja, i Roma. Da, oni naprosto ne žele da se pomire sa tim nekim činjenicama, a to su zaista činjenice, i čak vidimo da sve više veličaju ljude koji su direktno učestvovali u raznim zločinima, da li tokom Drugog svjetskog rata ili posle 90-ih godina, sve ono što se dešavalo. Važno je da negujemo kulturu sećanja, da se jedan takav monstruozan zločin ne bi ponovio nikome i nikada. Dakle, ne samo Srbima, već bilo kom drugom narodu. Ne samo da se ne bi ponovio, već i da bi naš glas se čuo u Evropi. Jer ako se stvori taj narativ, kao videli smo juče, ministarsku spoljnih poslova Velike Britanije, Liz Tras u Sarajevu, koja je došla i izjavila je tamo da će Velika Britanija sebe tablirati kao jedna od vodećih zemalja koja brine o Bosni i Hercegovini, da se tu ne bi ponovio genocid i sve ono što i opsada Sarajeva je navođena. Nijednog momenta nije apostrofirana nijedna srpska žrtva u Bosni i Hercegovini. Dakle, taj njihov lobby, taj njihov glas se dalje čuje i to je zašto mi trebamo da ponavljamo. Da se ne bi ponovila ni ona izjava od juče, od preključe od jednog boksera koji je sticajem okolnosti sada gradonačelnik ratnog Kijeva, koji je, vidimo, iz svog nepoznavanja ili istorije ili određenih socijalno-društvenih pojmova, onako skandalozno poredio Kosovo i Donbas. Posle se, na svu sreću, što možemo da kažemo, ambasada i novi ambasador Ukrajine u Beogradu veoma lepo postavio i na neki način se ogradio od te izjave Vitalija Klička, gde su oni rekli da on ima pravo na svoj privatni stav. Da, ali evo postoji sada demant danas. On svakako nije stav ni sadašnje takve kakva god daje te ukrajinske... Srbi su spasili... On se posle pravo. Zaboravio, evo, današnji Srpski telegraf donosi nam tekst da su Klička upravo Srbi spasili od albanske mafije. On ih sada brani, sram ga bilo. Znači, kad govorimo o Albancima, ali sada se pere i demantuje. Telegraf prenosi njegovu izjavu. Prijatelji pojedini strane internet medije, uključujući ruske, počeli su da šire moj navodni citat u vezi sa Srbijom i Albanijom. Ja to nisam rekao. I pre nego što prenesu takvu vrstnu informacije i bilo šta citiraju novinari, bi trebalo da zatraže audio ili video dokaz takve ekskluzive, napisao je Kličko na Facebook stranici. Tako je, kao što ste rekli, on je posle demantovali. Pre toga smo i čuli, kao što je Todorov kolega rekao, da je ambasada izdala jedno korektno saopštenje da on ima pravo na sopstveni stav kao svaki pojedinac. I to je malo problematično. On čovjek kao gradonačelnik nije se on pojavio u ringu pa izdao takvo... Pa dobro, znate kako, ali opet mora da poštuje državnu politiku, a njihova državna politika jeste da oni poštuju naš teritorijalni integritet i to je važno. Dakle, oni su potvrdili ono što je stav Ukrajine, a to je da ne priznaju lažnu državu u Kosovu. Ali ne treba se puno opuštati, s obzirom da kada vidimo te struke koje, na primjer, vode ukrajinsku državu, znači zabavljači i bivši bokseri, ne treba previše ni otvoreno, iskreno to... Vidimo da to su ljudi koji nemaju političko iskustvo. On pripada jednoj minornoj partiji, mislim, nije to neka značajna partija sa nekim... Nije značajna partija, ali on kao ime je značajna. I to nama nije bitno. Da, naravno, i kao figura koja je na čelu Kijeva. Tako je. Mi smo govorili o tome koliko je opasno zapravo u Srbiji imati ljude prosrpski orijentisane koji su rade protiv svoje države. Mi očekujemo da Hrvati pričaju loše za nas, da Albanci pričaju loše za nas, takozvani kosovski Albanci, ali šta je najopasnije u celoj toj priči? Najopasnije je u stvari podeljena ta javnost koja se nama događa upravo u Srbiji. Koliko je to nama opasno i sada. I predsjednik je skoro izjavio kada je vezano za uvođenje sankcija. Svi znaju najbolje kada će predsjednik da uvede sankcije. Mislim da ne kažem jeste kao neki vračevi, magovi, proricanje. To će se desiti na ovom događaju, to će se desiti na... Evo sad samo što se nije dogodilo, ali koliko je opasna ta podeljenost u društvu? Pa evo, sad ću vam odmah odgovoriti. Tako vam je isto kao što već posljednjih 10 godina ljudi iz opozicije frule da će Vučić posle svakih izbora ili pre svakih izbora da prizna lažnu državu Kosova. Tako su sada izmislili neku novu priču kako će Vučić da uvede odmah posle izbora sutradan sankcije Rusiji. Pa evo, vidimo da naša država je već puna 3 meseca na zaključcima Saveta za nacionalnu bezbednost i da jedini nismo uveli sankcije Ruskoj federaciji. Ono što je važno jeste da pronađemo konsenzus oko svih bitnih društvenih i nacionalnih pitanja. To jeste teško zato što, kao što i znamo kroz istoriju, kad pogledamo u periodu nazad, uvek nas je bilo najlakše podeliti po 1000 osnova i nekako i kada je ova situacija se desila u Ukrajini, odmah su počeli navijački tonovi sa jedne i sa druge strane. Pa smo imali i proteste podrške. I proteste podrške i jedne i druge strane. Ono što je važno jeste da se okupimo oko toga šta je u interesu Srbije, da vidimo kako mi da prođemo sa što manje posledica. Imamo paletu loših izbora pred nama. Treba da pronađemo one izbore koji su najmanje štetni po našu državu. Pa to će sasvim sigurno da uradi predsjednik i kakvu god odluku da donese, treba da budemo potpuno jasni i sigurni da je to najbolja odluka koja je moguća. Jeste, zato što smo potpuno objektivno govoreći, videli smo i svih ovih prethodnih godina da je predsjednik Vučić uvek donosio odluke koje su bile u interesu države. To su državničke odluke, nisu bile populističke, ono što je možda narod priželjkivao, ali kada smo pogledali, kada se napravila jedna vremenska distanca, videli smo da su te odluke bile u interesu građana Srbije, pa tako ne sumnjamo ni da će sada doneti odluku koja će biti u našem interesu. Teška je situacija, vrlo je kompleksna situacija po nas, ali vidimo da evo istrajavamo na zaključcima za Saveta za nacionalnu bezbednost puna 3 meseca. Jedino je on u situaciji da vidi šta je najbolje. Niko od nas se ne nalazi u njegovim cipelama i ne znamo koliko on teške razgovore vodi. To samo on zna i kakvim smo pritiscima sve izloženi. Najveća kriza u svetu je sada od korone i od svega. To su navijačke teze koje dopiru iz raznih centara i iz unutrašnjosti, što kažu iz Srbije i iz polja. Videli smo da obilaze razni evropski visoki funkcioneri i Srbiju i sve zemlje u regionu. Dakle, jedino što je tu važno napomenuti da Srbija, ukoliko dođe u tu neku bezizlaznu situaciju u kontekstu određenih sankcija prema Rusiji, svakako nešto što neće biti na štetu Rusije, čak i kao takvo, jer Rusija je jedna ogromna i danas i u ovoj situaciji čak moćna država. Tako da Srbija će se rukovoditi svojim interesima u donošenju. Ono što je tendencija Evropske unije, odnosno Brisela, da se ta diversifikacija energenata, odnosno gasa, u najvećoj meri odredi i Srbiji, i Mađarskoj i svim zemljama koje znamo da su u velikoj meri zavisne. Ono što je važno da je predsjednik bio u tom kontekstu i u Atini, dakle bio je u Grčkoj, da bi se upravo smanjila zavisnost od gasa. Ali sama Rusija, vidite, ne može držati beskonačno količine određene gasa na svojoj teritoriji, jer videli smo da Srbija je imala određene poteškoće u smislu skladištenja gasa. I ona saradnja predsjednika Vučića i Orbana je upravo protekle nedelje, kada je ministar Siniša Mali bio u Budimpešti sa ministrom inostranih poslova Mađarske Petrom Sijartom i dogovor o 500 miliona kubnih metara skladištenju gasa u Budimpešti, odnosno u Mađarskoj, je dogovoren, tako da će Srbija neće kompromitovati svoju energetsku bezbednost i Srbija vodi računa o svojoj energetskoj bezbednosti, tako da će se i u odlukama, vidimo sad taj 6. paket sankcija, još uvek nije ni sama Evropska unija nije ustanovila da li će se doneti i kakve će biti njegove reperkusije na države koje su donele ili koje nisu. Da. Sutra je razgovor predsjednika Aleksandra Vučića, našeg predsjednika i predsjednika Rusije Vladimira Putina u 11 časova. Biće tu raznih tema. Meni je bilo jako interesantno u moru tih napada. Evo sad vidim i operacija Beograd i svašta tu nešto ima usmereno protiv predsjednika. Naravno, glasila se i čuvena Viola von Cramon, nezaobilazna kada treba nešto. Pa smo imali tu neke, da kažemo, negativne tonove da je Putin pod znacima navoda, mi smo se juče malo i smejali to i tvrdnji, gotovo kako je bilo da je oladio, otkačio Vučića. Da, to je onako zlokobno komentarisanje. To su prenijeli mnogi portali. pojedinaca ovde, Putin oladio Vučića. A oni su likovali na to, oladio ga od petka do nedelje. Ali da vam kažem, i taj ruski zvaničnik, čije se ime onako u fusnoti negde pojavilo i odjednom nestalo, mi ne znamo ni danas ko je taj čovjek. To svakako nije neko od visokih ruskih zvaničnika, nego je neko tamo iz službe njihove. Ali je zgodan za dnevnu uputu. Bravo, odlično ste to konstatovali. Dakle, on je onako izjavio kao jednu vrstu pritisaka, isto tako također, znači nama dolaze pritisci i sa istoka i sa zapada. To je jedna određena vrsta pritisaka da neće navodno doći do telefonskog razgovora predsjednika Vučića i Putina. Naravno, dan posle toga određeno je i dan, u predvečerje ovoga njihovog razgovora, određen je i sat i dan kada će se to desiti i oni će se čuti. Ne samo to, nego je određeni datum dolaska ministra Lavrova u Beograd, 7. jun. Dakle, Srbija je u fokusu, u svakom slučaju i pritisci dolaze, ali i naravno saradnja. Tu će biti govora o ceni gasa, ali ne samo o ceni, nego i o količini gasa. Jer znamo da naša industrija počiva, odnosno naša industrija je zavisna od tog gasa, cela privreda. Mislim, stvarno je to mnogo značajno i na kraju krajeva za ove firme sa zapada koje su došle, to u svakom slučaju... Tako je, ali neće oni dići sidro sad i otići zbog neke cene koje... Pa gdje da odu, pa odu isto, pa i tamo nema gasa. Tako je, jer cela Evropa je u tom režimu deficitarna sa energentima, tako da oni nemaju gde ni da odu. A Srbija će opet imati najbolje. Ali ono što je problematično, deficitarna i sa hranom. Za razliku od Srbije koja taj problem nema. To je samodovoljna, imamo, hvala Bogu, svega. To je važno. Jeste, kao što ste rekli, u nedelju će, sutra, tačnije će razgovarati predsjednik Putin i predsjednik Vučić. Glavna tema će sigurno biti oko gasa i sad tu imamo tri stvari, to je cena, količina, ali i sigurnost snabdevanja, koja ne zavisi od nas, već koja zavisi od Bugarske i tu treba isto postići neke određene dogovore. Mi smo plaćali gas $270 za 1000 kubika. Nadam se da ćemo i sada dobiti mnogo povoljniju cenu. Verovatno će ta cena biti nešto veća s obzirom da je cena na berzi mnogo skočila u ovom prethodnom periodu. I tu se postavlja pitanje zbog čega je cena gasa skočila kad je Rusi nisu menjali. Pa to je neko tržišno diktiranje. Da, berzanska roba, pa naravno da je to špekulacija. Da, tako da vidjet ćemo. Ono što je važno, pregovori se već vode između dve države, ali sad se čeka da stave predsjednici pečat na čitavu ovu situaciju. I polako svi, ono što bi narod rekao, ležu na rudu. Počeli su da plaćaju gas u rubljama. Da, neke države su, ali neke države su odmah i rekle da će plaćati gas u rubljama. E sad ih je sve više i više. Sada, verovatno, je sve više i više i ono što smo i mi pričali svih ovih meseci, da Evropska unija naprosto neće moći da bude toliko unifikovana, da imaju unifikovani stav i da neke države naprosto neće sebi dozvoliti da rade na svoju štetu zbog toga zato što neko iz Brisela to zahteva od njih. I potpuno je nelogično da neke države koje imaju i veliku i istoriju i moćne su države da slušaju sve diktate, pa gde je tu demokratija, naravno da će naići na otpor i zbog toga se i čeka već dugi niz na 6. paket sankcija, na 7. paket sankcija. Vidjet ćemo šta će na kraju od toga svega i biti. Niko neće dozvoliti da mu bude energetska bezbednost kompromitovana, jer u Mađarskoj vidjeli smo da premijer Orban je doneo odluku da je povlašćena cena za točenje naftnih derivata na benzinskim pumpama jedino važi za vozila sa mađarskim tablicama. Dakle, za sve strance koji toče pumpe, zato što su primetili da dolaze iz drugih država, iz pograničnih oblasti. Dakle, on zaštitio, koga štiti? Štiti, naravno, svoje građane i u tom kontekstu niko neće dozvoliti, nijedna država, da se kompromituje. Druga stvar, videli smo da je Putin izdao jedno dosta onako pružio ruku čak i u ovim teškim trenucima i rekao da će dozvoliti, odnosno odblokirati sve luke u Ukrajini, na Crnom moru, u kontekstu snabdevanja hrane. Ako je kriza sa hranom, evo ovako samo, onda sklonite sankcije u Rusiji, nemojte da donosite nove pakete sankcija, sve luke će biti oslobođene i to je onako zaista jedna ponuda Evropskoj uniji, korektna ponuda, pa sad ćemo vidjeti na koji će se način ko postaviti. A šta kaže Viola von Cramon? Hitno uvedite sankcije Rusiji. Evo koliko... Nekoliko zahteva rekla. Hitno uvedite... Ukinite let za Moskvu. Nije sporan let iz Istanbula, iz Turske za Moskvu, nego je sporan iz Beograda. Ali mi imamo toliko naših građana u Rusiji. Ali ovo je najskandaloznije. Zatvorite ruski centar u Nišu. Pa zatvorite Bonstil, pa ćemo i mi da zatvorimo. Da, eto, čuli smo, Viola von Cramon je uvek tu kad treba da se napadne Srbija, kada treba nešto da se kaže protiv predsednika. Počeo od onog putujućeg inspektora ekologije, kada je obilazila Srbiju i brinula se za... A svi znamo kakav je njen stav po pitanju naše južne pokrajine, po pitanju Kosova i Metohije i koliko je sijaset raznih izjava usmerila protiv Srbije i svoj mandat kao evroparlamentarca. Pa sve su joj izjave intonirane u tom stilu. Mene sad samo interesuje u moru onih ekoprotestanata, gde su sada ekoprotestanti? A oglašavaju se i sada. Gde su malo da očiste parkove, da očiste oko zgrada? Ne, oni su tu. Da prefarbaju možda neku fasadu. Oni su tu kada treba da se prime grantovi sa zapada, da se uzmu pare, ali onda te grantove i taj novac ne koriste upravo kao što ste vi spomenuli, da nešto urade korisno za životnu sredinu, za ekologiju, već da blokiraju puteve. Neku divlju deponiju. Da se sakupe pa malo da očiste grad. E, mi smo stigli do kraja gostovanja. Idemo dalje. Naša sljedeća tema, hvala vam puno što ste bili gosti jutarnjeg programa. Naša sljedeća tema su drdivova na Tajvanu. Gledamo i prilog šta je Joseph Biden rekao o Tajvanu.